Vaša karta. Odlično. Šta je to? Ne smete ući u avion sa životinjama. O ne, ne mogu ostaviti svog zeca. Imam ideju. Sakriću ga ispod šešira. Niko neće vidjeti. To je super ideja, zar ne? Dajte ovamo vašeg psa. Sačekat će vas ovdje sljedeći. Evo, izvolite. Ne kršim ništa. Sve u redu, ali moram provjeriti da li nemate neku životinju kod sebe. Skener ne može prevariti, da vidimo. Zec, ne smete ići sa njim. Ne uzimajte ga, molim vas. Ne brinite, ništa mu neće biti. Možete ići. Kakva šteta. Sad ću plakati. Smislila sam nešto. Ćao. Ko je ispod vašeg šešira? Nemam ništa, u stvari ako dodam malo magije, pojavit će se karta i pasoš. Wow, kako ste to uradili? Ko se još krije tamo? Nema nikog. U redu, prođite. Baš vam hvala. Kakav dobar trik. Molim vas, uđete u avion. Joj, kako je čudan. O, ćao, imam iznenađenje za tebe. Šta je tamo? Izgleda da si zaboravila svog prijatelja na ulazu. Evo ga. Wow, ne mogu da verujem. Kako je to moguće? Hvala puno. Nema na čemu. Vaša karta. Možete ući u avion. Gdje ćete vi? Ćao, i kod mene sve u redu. Stanite, imam nešto za vašu bebu. Šta? Pas umjesto deteta. Kako to? Izvinite. Nećete nigdje leteti. Kako kažete? Šta sve neće smisliti, a zvečku ću ostaviti sebi. Evo karte. Da, sve je super. Čekajte. Nema životinja, dakle možete proći. Hvala puno. Stani. Imate zamorca u rancu. Ne može tako. Ulaz sa životinjama je zabranjen. Jel vam jasno? Izađite iz reda odmah. Jao, prokletstvo. Šta? Ne smem proći sa životinjama? Ali ja imam žabu. A šta ako je sakrijem u knjigu? Odlična misao. Dobro je što sam ponela nož sa sobom. Sad ću steći mjesto za svog prijatelja i letećemo zajedno. Eto. Hej, pazi malo. Ups, izvinite, slučajno sam. Ćao, žabice. Kako ti se sviđa moja ideja? Budi tiha, da te ne bi našli. Ćao, evo moje karte. Lepo, ali moram vas svakako provjeriti. Jao, tačno. Da, sve je u redu. Možete ući u avion. Srećan let. Ups, to niko nije vidio. Ćao, dobrodošli. Super, moj plan je uspeo. Jel? Jel sve u redu? Da, naravno. Awesome! I moja žaba je također dobro. Možeš izaći, druže. Svaka nam čast. Šta je to? Žaba u avionu? Skinite sa mene. Eto, uzmite kartu. Kako si, dragi moj? Izvolite. Šta, imate papagaje? Ne smete leteti sa njim. Biće ovdje dok se ne vratite. Kako to? Prokletstvo. Jesi čuo? Zabranjen je ulaz sa životinjama. Šta da radimo sa našim kameleonom? O, ideja. Šta? Pa dobro. Izvolite. Hvala, mogu li proći? Naravno, sve najbolje. Sakrićemo ga ispod čebeta, tako je. Zdravo. Pustite nas. Moj brat je polomio nogu, ne može da hoda. Moje saučešće. Mogu li pogledati vaše karte?
Jao, da, tačno, potpuno sam zaboravila. Trenutak, samo da ih nađem. Evo. Joj, kako me golica. Šta mu je? Mislim da neću izdržati. Ne mogu. Ej, smiri se. Gleda nas. U čemu je stvar? Pokažite mi šta je tamo. Je li to kameleon? Ne smete proći sa njim. Da, naravno, izvinjavam se. Znači, ne znam da hoda. Učinilo vam se, ćao. Stanite. Imamo pravilo. Nikakvih životinja u avionu. Ojoj, ali tako sam htjela da ponesem činčilu. Ostavite ovdje, ne sme da leti sa vama. Jao, baš mi je žao. Sad možete proći, prijatan let. Ali ja neću da letim bez svog najboljeg prijatelja. O, smislila sam nešto. Skinut ću ribarski prsluk, zavezat ću šešir, a od štapa ću napraviti povodac. Stavit ću naočar za slepe i... to je to. Tačno, popravit ću fotografiju u pasošu da me ne bi prepoznali. Gotovo. Pred vama je slepa devojka i njen pas vodič. Ja sam majstor za maskiranje. Jao, gdje je taj avion? Stanite. Joj, pa ona je slepa. Jadna. Pokažite vašu kartu. Naravno, izvolite. Da vidimo. Pa, valjda liči. Hvala, prođite. Hvala, sad ću. O ne, gde ćeš? Čekaj. Šta, zar nije slepa? Stani, kome kažem? Ne smeš se tako ponašati. Baš tako. Napustite aerodrom. Jao. Izvolite naše karte. Čekajte da uporedim sliku sa vama. Oho, wow, kakva lepotica. Prelepa je. To je devojka iz mojih snova. Ojoj, stvarno. Ćao, lepotanu. Zdravo. Mogu li da prođem? Da, naravno, trenutak. Hvala. Prijatan let. Wow. Konačno sam u avionu. Poludeti. A šta? Dobro, u avionu sam, dakle mogu izvaditi svoje ljubimce. O Bože, šta je to? Hršci? Kakva prevara. Dobro, što ste sa mnom? Srećan let. Nisam zakasnila. Evo moje karte. Ne, niste. Dobro, a šta je tamo? Žao mi je, ali mače mora ostati ovdje. Takva su pravila. Kakva šteta? O, znam. Držite glavu ravno. Gore, ne, dole. Šta radite? Ja sam poznati slikar. Izgledate fantastično. Mogu li da vas slikam? Mene, naravno, samo trenutak. Spreman sam. Super. 3, 2, 1. Idemo. Ojoj, blicu oči. Aha, dok ne vidi, mogu brzo sakriti mača u torbu od kamere. Ne brini, letećemo zajedno, dušo. Super, niko ništa nije primetio. Izvolite, ćao, ćao. Požurite, uskoro polećemo. Stigla sam. Jesi li ovdje, mali? Kakva sreća. Vidi kako je lepo. Ponovo vidim. Šta? A gdje je mače? Ne može tako. Stanite. Dobro. Dovešćemo vam magnet. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako. Odlično ispalo. Sad je treba iseći. Eto tako. Uspela sam.
Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepom. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslov. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, jel da? A sad mi treba garderoba. A ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljna svojom sobom. Da, sva ova odeća je specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka kropnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo.
Sada stavljam 2 komadića zajedno i spajam. O, da! Uspela sam! Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem i iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. O, slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. Za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O, da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko. A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? Ti si tako lep. Da, naravno, idemo. Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno. Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo, kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! O ne! Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajoj, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. O ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. O ne, ponovo mi treba pomoć. A ne znam, učinilo mi se. Dobro, probat ću.
O, to je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Okej, a vreme je da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Okej. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu. Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. O da, baš je lepa. I balon je ekstra. Ha, cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje? To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić. To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. O da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti? Šta je ovo? Čekaj. To je kasica egumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. A, jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da, baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali bolje da je pojedem i naduvam najveći balon na svetu. A bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Eto, sad sam ja dobila najmanji slatkiš. Pogledajte kolika je moja porcija. To je super. Šta kažeš? U poređenju sa mojom porcijom tvoje je mrva. Devojke, zatvorite usta. Nije lepo za vidjeti. Očigledno ovog puta ću ja jesti prva. Ne samo da sam dobila najmanje pakovanje, još unutra je samo jedna bombona. Dobro, bolje išta nego ništa. Kako osvežava. Čak sam dobila ledenicu na nosu. Hej, ledenica je kod tebe, a plate drugi. To nije fair. Izvini, nisam nemerno. Halo, Wendy, šta ti je? Ne otvara se. Uspelo je, konačno. Pa, gde su moje bombone? Šta? I ja imam samo jednu bombonu, ali vidite kakva je. Dugo će mi trajati. Wow, baš je lepa. Jako mi se sviđa. Jao. Nisam očekivala da je toliko jaka. Baš mi je hladno. Moram se brzo rešiti ovog svežeg daha. Sad mi je lakše. Poslednji dodir. I moje remek delo je spremno. Jao, zašto je tako klizavo? Padam. O ne. Jao, samo ne torta. Ups, očigledno nisu svi toliko zadovoljni mentosom kao ja. Dakle, Sam, sad ti, hajde, otvori svoje pakovanje.
Da, konačno, ali i moje pakovanje je toliko veliko da ga jedva mogu podići. Ali ipak sam uspeo. Da, evo moje velike bombone. Vreme da je pojedem. Naravno celu. Da, baš mi se sviđa njen ukus. Ne mogu da se zaustavim. Već sam se smrznuo, ali nema veze. Izdržat ću. Ne mogu više. Devojke, ovdje je zima usred leta. Pogledajte koliko snega imamo. Hajde da se igramo. Da, to je odlična ideja. Hej, hvatajte. Što? Kako si mogla? Eto ti. Moja osveta će biti surova. Eto ti. Prestani. Dobro, priznajem. To je jako zabavno. Naravno da je zabavno, jer sam to ja smislio. Jao, takvu fantu još nisam videla. Ni ja, tako malu. A kod mene je zlatna sredina najbolja opcija. Pa ne, najbolja opcija je moja velika fanta. Samo je pogledajte. Hej, boli me. Pa dobro, ali ću ja prvi probati svoj sok. Čekajte. Pa to nije fanta. Da, ovo je tečna bombona. To je još bolje. Mnogo je ukusnija. O da, prelepo. Baš mi se sviđa. Super. Jao, fanta se ni samo meni dopala, već i ovoj pčeli. Ej, marš odavde. Što radiš? Ukrala je moju fantu. Ej, kako te nije sramota? Vrati mi. Prestani, sad ćeš je naljutiti i pozvaće svoje drugarice. Onda će i moju flašu ukrasti. Daj mi da je pojedem na miru. O, da, prelepo. Svi su već probali, a ja nisam. To nije u redu. Wow, izgleda jako dobro. Ukus je ekstra. I konzistencija je super. Blago meni. O, pogledajte kako je bombona lepljiva. To je baš cool. Ovo liči na paučinu, zar ne? Dakle, vreme je da stavim na sebe masku Spidermana. Da, a moram spasiti grad. Samo pogledajte šta ja mogu. Nisam znala da se mogu penjati po zidovima i plafonu. Super! Upsa, samo što sam džabe odlepila ruke. Prelepo. Juj! Hej, šta si uradila? Neću te prebiti samo zbog toga što mi je ostalo još bombone. Jao, baš si ti Spider-Man. Usput, dok vi ležite, ja ću dovršiti bombonu. Dakle, pažnja. Spremite mi, molim vas, toplu čokoladu. O, naravno, draga. Hajde da krenemo. Prvo treba skuvati mleko i dodati kakao prah. Tako je. A sad ću dodati čokoladu. Jao, kakav miris, divno. Šefe, kako vam se sviđa moja čaša, jeli? Mislim da će unuci biti veoma drago da pije iz nje. Moj kakao je spremljen s ljubavlju. O, kako slatko. Hoćete da probate, šefe? Ne morate. Ja imam svoj recept. Dakle, dodat ću što više tople čokolade. O, kako je gusta i lepa. A sada treba umutiti šlag. A zatim dodati marshmallow. Eto, brzo i ukusno. Smirite se, bako. Ne dirajte. Moram i ja dodati šlag.
Da, tako je. I marshmallow mi također treba. Da, ponovit ću sve za šefom. Ali dodat ću još i bombone. A još čokoladni sirup i keks. Obavezno ću staviti poki štapići, da bude što slađe. To je to. Završio sam. Wow, hvala vam puno. Sad ću probati ovo piće. Ova topla čokolada je mnogo slatka i ukusna. Ekstra. Baš mi se sviđa. O, a ovo je bakin kakao? Pa nije nešto. Wow, ovo piće je jako lepo. I ukus je super. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je brat. Čestitam. Tu, ja sam najbolji. Bako, pažnja, imamo novi zadatak. Hoćete moći da mi ispečete tortu? Naravno. A sve što poželiš. Nema problema. Hajde da krenemo. Dakle, prvo treba premazati sve kore šlagom. Tako je. A sad ću uzeti nož i napraviti srce za moju omiljenu unuku. Odlično. Mislim da će joj se dopasti. Znam da moja unuka jako voli čokoladu, tako da ću dodati što više. I obavezno ću staviti različite slatkiše. Kakva lepota! Kako vam se čini, šefe? Jo. Bravo, bako. I ja ću napraviti tortu zanimljivog oblika. To će biti duga. Dakle, iseći ću tortu na pola, saviti je i preliti filom svih boje duge. O da, odlično mi ide. O da, skoro sam završila. Ostalo sve razmazati. Tako je. Sada mogu napraviti oblake od šlaga. Dodat ću oči i usta. To je to. Moja vesela torta je spremna. Hej, gde ćeš prljavim rukama? Kako ukusno. Moja torta izgleda super, jel da? Da, unuče. Samo što ni ravna. Čekajte, još nisam završio. Stavljam foliju. A zatim pravim glazuru. Istopit ću čokoladne mrvice plave boje. Da, tako je. Okay, boys, let's go. Dodat ću šarene konfete. Nice. I gledajte sad. Dižem to. Je li to ukusno? Gledajte kako to lepo izgleda. Svaka mi čast. Ja sam genije. Da, to je moj unuk. Posluži se, draga. Kako lepe torte. Probat ću prvo dugu. To je veoma ukusno. Oduševljena sam. Cool. Kako slatko srce. Obožavam čokoladu. A ova torta izgleda jako neuredno. Dobro, ipak ću je probati. Fuj, ne. Pobeđuje šef. Čestitam. Zašto? To je moj kečap. Šefe, gledajte. Prevarila sam šefa. Dakle, vaš novi zadatak je pasta? Biće urađeno. Dobro, draga. Kako se to sprema? Dobro, valjda prvo treba skuvati špagete. Hej, zašto ne staju u šerpu? Ne razumem. Hajde! Imam lopaticu. Tačno. Predaj se. Ne pomaže. Hajde, tvrdoglave špagete. Stani, unuče. Baka će ti pomoći. Treba uključiti šporet, ugrejati vodu i onda ćeš špagete omekšati i stati u šerpu. Eto, gledaj. Shvatio sam, bako. Spremati običnu pastu je dosadno. Ja sam profesionalni šef i napravit ću sve svojim rukama. Dakle, uzimam brašno i parija.
Da, sad ću napraviti savršeno testo. Tako je. A sad ću dodati jestivu boju u testo. A divno, ostalo je malo sačekati. Stavljam testo u činiju. I sada treba malo sačekati. Jao, kako dosadno. Da, mrzim da čekam, ali šta da se radi? Šefe, vaše testo je već spremno. Da, tačno. A znači mogu ići dalje. Sada testo treba razvaljati i seći. A bitno je dodati malo brašna da se testo ne zalepi. To je to. Moje špagete su spremne. A sad ću dodati malo morskih plodova. Koristit ću hobotnicu. O, da. Perfekto. Napravila sam divnu pastu. Jao, bako. A ja sam odlučila da dodam malo kečapa u pastu. Odlično. Jao, Ne mogu da izvadim špagete iz šerpe. Zalepili su se. Izglede odvratno. dragi, to se treba baciti. Da, baka je u pravu. Dobro, neka stoji ovde. Potpuno sam zaboravio da imam instant nudle. Sad ću ih spremiti za moju sestru. Samo treba dodati začine i preliti sve vodom. Eto, sve je spremno. Prijatno, sestro. Kako super! Samo što me ova velika hobotnica plaši. Uj, mrzim morske plodove. Ne, to sigurno neću jesti. Uj. Bolje da probam bakino jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Super, oduševljena sam. Šta? A nikad nisam probala instant nudle. Sad ću probati. Nisam očekivala da su tako ukusne. I ljute. To je bilo super. Brate, pobedio si. Super. Dakle, vaš posljednji zadatak je čips. To je lako. Jel da, šefe? Tako je. A vidjet ćemo ko će od nas pobediti. Ne brini, dragi, sad ću ti pokazati kako se sprema čips od krompira. A prvo krompir treba očistiti i iseći na kolutove. Ovako. Zatim je sve jednostavno. Sipam u tiganj ulje i pržim sve to. Tako je. Jesi razumeo? Naravno, bako. Dakle, krećem. Prvo čistim krompir, a onda ga sečem. Nije loše. Šta ide dalje? Ulje? Da, sipat ću što više. I bacam krompir. Pomoć! To je baš opasno. Jao, pazi, unuče. Kako je moj čips? Sad ću probati jedan. Nije loše. Gledajte svoje posla, bako. Ja ću spremati načos od tortilje. I seći ću je na troglove. I ispržiti sa svih strana. Bako, ja sam vam rekla. Dakle, sipat ću ulje u tiganj. I ispržiti svoje troglove. Tako je. Ispalo je baš super. Ali to još nije sve. Sos ću napraviti od sira. Treba ga istopiti uz pomoć vatre. O da, perfekto. Ostalo je lepo servirati jelo. Dodat ću limetu i to je to. Baka je tako smešna. Sve mi gori. Sve u redu? Moj čips je spreman. Bako, hoćeš da probaš? Izvoli. Ne moraš. Tačno. Treba dodati što više začina da bi postalo ukusnije. Da, promešat ću. I probati.
Pa, može da prođe. I ja sam skoro završila. Dodati začin je dobra ideja, unuče. Nadam se da će se unuci dodati moj čips. Posluži se, draga. Da vidimo. Izgleda da je brat malo preterao. Čips je izgoreo. Uj, neću to jesti. Bolje da probam bakin čips. To je veoma dobro. Svaka čast. A šta će li me tako čipsa? Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se takva varijanta. Pobedila je baka. Tvoj čips je najlepši. Jeste čuli? Ja sam pobedila. To. Dakle, ko će da počne? Hajde, Jess. Šta je maš ispod poklopca? Wow, koliko šarenih konfeta. To će sigurno ulepšati tortu. Tako je. Quentin, a šta je kod tebe? Opa, ja imam Skittles bombone, cool. Quentin, blago tebi. Dakle, počnite da ukrašavate torte. Biće veoma ukusne i lepe. Moja sigurno hoće, jer sam ja dobio Skittles bombone, a ne neke glupe konfete. Dakle, otvorit ću pakovanje. A sada gledajte. Poređat ću bombone po bojama. O da, to je baš lepo. Mnogo mi se sviđa. Quentina, šta će ti fen? Video sam na TikToku dobar lifehack. Treba ugrejati Skittles i sipati ga na tortu. Pogledajte kako cool. Sad će moja torta biti sa lepim šarama. O da, super. Ali želim dodati još nešto. Šta? Tu je med, super. Da, poliću tortu medom, tako će biti još slađe i ukusnije. O da, izgleda prelepo. A na med ću zalepiti još Skittles bombona. Da, imat ću veliku Skittles kulu. Sad čekajte, brzo ću ja. Oho, Quentin, to je genijalna ideja. Ti si pravi mađoničar. Wow, izgleda kao da pakovanje visi u vazduhu, a iz njega se sipaju bombone. Meni se ne sviđa. Moja torta će biti mnogo bolja, a već sam pripremila šareni fil. Iscedit ću ga oko torte. Onda, odlično mi ide. Prvo ću uzeti ljubičastu boju, onda plavu. Zatim roze. O da, pogledajte kako lepo. A sad mi treba lopatica da bih sve to razmazala. To je baš zabavno. Oho, sada tvoja torta je mnogo bolja. Quentin, Jess ne zaostaje od tvojih kreativnih ideja. A sad ću zalepiti trake od papira, ali ostavit ću malo prostora između njih. Tako je. A vreme ukrasiti sve konfetama. Jess, prestani. Halo, sav sam u konfetama. Jesi završila? Aha, ostalo je skinuti trake. A sad ću iscediti još malo fila oko torte. Tako je, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte. Wow, Jess, imaš divnu tortu. Sviđa mi se. Napišite u komentarima čija torta vam se više sviđa. Quentinova ili Jessina. A sada, najzanimljiviji deo, degustacija. O da, baš sam gladan, tako da ću rado probati svoju tortu. Sigurno je ukusna. Oho, zaista jeste. Wow, koliko slojeva ima ova torta. Prelepo. Uživam u svakom komadu. Mnogo mi se sviđa. Ovaj put Quentin je dobio voće. Wow, to je cool. O da, moje omiljene naranđe. A šta je kod Jess? Jao, Jess ima Kit Kat, čokoladni kolači i M&M's. A vidim da Quentin malo zavidi Jess, ali nemoj, ni voća ni loše. Da, Quentin, blago meni. Hajde da počnemo. A dakle, prvo ću otvoriti Kit Kat.
Obožavam ga. O, došla mi je ideja. Mogu poređati KitKat oko torte, a bit će veoma lepo. Tako je. I posljednja čokoladica. Prelepo. A sad ću preliti to sve rastopljenom čokoladom da bi bilo još slađe. O, da, to je prelepo. Čokoladu vole svi, zar ne? Wow, Jess planira da napravi super čokoladnu tortu. Odlično. Čokolada je najlepša hrana na svetu, jel se slažete? A sad ću staviti M&M's bombone odozgo. Obožavam ih. Tako su lepe i ukusne. Divno. I na kraju idu čokoladni makaronci. Izgledaju super. Završila sam. O, rado bih probao takvu tortu. O, i čokoladni sladoled će mi trebati. Quentin, ne smetaj mi. O, ukrao sam jednu bombonu. Dakle, moram dodati kugle čokoladnog sladoleda. A mislim da će 2 biti dovoljno. Ostalo je dodati kornete i to je to. I ja sam završila. Ni nešto. A ja sam već pripremio krem. Rasporedit ću ga po tanjirima. Sada svaku porciju treba obojiti. Jagode će dati roze boju, kivi zelenu, naranđa naranđastu, borovnica plavu, a malina crvenu. Ostalo je naneti krem na tortu. Prvo ću nacrtati trougao naranđastom bojom. A zatim ću ponoviti to sa svakom bojom. Wow, svaka mi čast. Wow, Quentin, to je veoma dobra ideja, svaka čast. Tvoja torta je tako sveža i letnja. Brzo napišite u komentarima za koju tortu navijete. Hajde da probamo. Oho, čokoladna torta izgleda tako ukusno. Probat ću. Iskreno, nisam ni sumnjala da će biti prelepa. Wow, i kolači su ekstra. Oduševljena sam. Dakle, Jess je zadovoljna svojom tortom. A šta će reći Quentin o svojoj torti? Da vidimo. O, pomoranđa je baš sočna. A kakva je torta? Oho, baš je lepa. Nisam ni mislio da se od voća može napraviti tako ukusna torta. Baš mi se sviđa. Svima preporučujem. Hej, ne valja uče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu krofnu, jel može? Da, jasno. Krofna, lako. Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj. Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim. O, da, divno. Ja sam završila. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne proste. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve je gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Belisimo. Hej, pogledaj šta je ona uradila. Baš mu briga. Dobro, vreme je da i ja počnem. Kakav miris. Moje krofne su spremne. Vreme je da ih umočim u čokoladu. I sama bih to rado pojela, ali ne smem. Za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. Bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično. A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu. Zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je.
Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Šta je, bako, ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Tačnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. A zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Ajoj, strašno. Dobro, prijatno mala. Wow! Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. A nadam se da me ukus neće razočarati. O da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je posljednje jelo. O, kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika. Pobedio je Mike. Neverovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled, jel može? A važi? Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moje oči! A ne vidim ništa! U pomoć! Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično. A kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zalediti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. Bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moj žele oko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. O, baš ti hvala, Mike. A volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Posljednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. O, lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? Znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Smrdiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. Prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično.
Zatim ću sipati sve u činije. Tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu Baskin Robbins i dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati. Eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede. Tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. Jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sačekati. Kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje. Ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto. Ostalo je samo sve zaladiti. A šta da smislim sa jagodama? Znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. Ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto. Umočit ću sladoled u napravljenu glazuru i to je to. Moj jago je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj. Konačno, obožavam sladoled. Kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte nije ukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. Šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo. Hej, slušajte malu. I za kraj želim neku tortu. Jel može? Voži. Naravno. Nema problema, mala. Ja sam majstor u tome. Hajde, sklonite se. Baka počinje da kuva. Dakle, treba mi brašno, zatim mleko, šećer i mali komadić maslaca. Ostalo je sve promešati. Bako, zašto mešate rukama? Kad postoji specijalni uređaj za to. Ma rukama će biti brže. Jako sumnjam u to. Ovo je mnogo brže. Gledajte. Hajde, bako, verujem u tebe. Pobedit ćeš. Jau. Baka se šlogirala. Moje testo već spremno. Vreme je da ga sipam u specijalni kalup. Odlično. Odneću to u rernu. Tako je. Uključujem i vraćam se na radno mjesto. Vratila se. Pogledaj šta ja imam. To je aparat za vafle. Sad ću spremiti prelepe vafle u obliku srca. Zatvaram i to je to. Naše vafle su već gotove. Zatim će mi trebati moj domaći džem. Sama sam ga pravila. Da, to će biti jako ukusno. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. Tako je, nešto nedostaje. Tačno.
Šalak će učiniti moje jelo još lepšim. Ali opet sam nešto zaboravila. Setila sam se. Pustite baku. A bobice komšija su uvek ukusnije. Da, tako su slatke. Uzet ću malo. Nadam se da se niko neće uvrediti. Ej, skloni se sa mog mesta. Dakle, ukrasit ću tortu svežim malinama. Da, lepota. A sad ću posuti sve šećerom u prahu. Eto, sad sam sigurno završila. Bako, svaka ti čast. Hvala ti, unuče. A ti si se sam isprljao. Daj da te obrišem. Okreni se i ne mrdaj. Mislim da je vreme isteklo. Vreme je da vadim moje kore. Miris je prelep. Dragi, daj baki malo. Kako si bezobrazan. Stavit ću to na sto. I seći na nekoliko kora. Da, treba sve raditi pažljivo. Zatim će mi trebati krem. Naneću ga na donju koru, a odozgo ću staviti novu. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Da. Zatim ću sa svih strana premazati tortu kremom i razmazati sve lopaticom. Kad je torta sastavljena, treba je ukrasiti. Ja ću koristiti Huba Bubu. Da, ispalo je prelepo. A odozgo ću sipati bombone njojc. Mala ih obožava, znam. Moja torta će sigurno pobediti. Majka, gdje je tvoja torta? Ja nisam stigao ništa da napravim, ali našao sam zanimljiv recept. Da, sve jasno. Aha, sad ću ga brzo ponoviti. Dakle, ostalo mi je malo nutele. Da, eto je. I još mi treba kašika brašna, jaje i sasvim malo mlijeka. Sada treba sve promešati i staviti u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam. Baš me zanima šta će ispasti. Sad čekajte još malo. Eto, gotovo. Mogu vaditi. Kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. A vi ste se brinuli. Šta to tako lepo miriše? Ja jedva čekam da probam ovo, ali kašika mi ne treba i ješću ovako. Nije loše, može da prođe. Okay. Dakle, idemo dalje. Kakva lepota, izgleda nevjerovatno. Obožavam šlag. Zadovoljna sam, hvala bako, volim te. Oho, kakva ogromna i lepa torta! Ne mogu da verujem da je cijela za mene! Neverovatno, torta je sa žvakom! Nikad nisam jela takvu! Naravno da je ovo najbolja torta! Znala sam! Skloni se odavde! Unuče, pokaži baki šta pokazuju na internetu!